Ćao svima ljudi, danas snimamo zezanciju, to jest Picado and Book Challenge. Da. Picado and Book Challenge, zašto? Ili će da stoji book, ili će bude Picado and Book, ili Picado and Coffee. Zato što gađamo, znači igramo Picado i na svaku izgubljenu, ko izgubi, ili ćemo, da, igramo po tri runde. Znači svaka runda izgubljena dobiješ ili knjigu u glavu, ili dobiješ parče kafe da pojedeš. To ćemo da vidimo, mislim kafe onako kao, to je stvrdno, to već pite Boga od kad je zato ono tipa... Pokvarana kafa. Da, te se da se baci s tim, ne igramo i... Da, iža. Vidiš ga. Evo zapala se za njih. Tako, da će prvi sam ja, izvoli, idi piši. Ajde. Pičko, gosti imaju pre... Shut up, bitch. Okej, okay, ove brojeve ćemo samo onako da... Ne može, uzmi tu loku. Ne, bim ti moj. Pip. Ne, može. Ajde. Šest. Prva šest. Druga je 13. Druga je, vidjet ćemo, ajde. 13. Ajde, ajde, daj, daj, možda nije 13. Jeste. Prva šest, druga 13, treća ništa. Znači šest i 13. 13. 19. Nula. Oh, shit. Ovo će rupat. Ovo se računa. Ovo se računa. 6, 13, 2. Pa je samo gradimo što da se ovo jebe. Dobro, izvoli. Ok, sad idem. I ti stojiš tu, dođi tu malo, tu stojiš tako i da te gađaš. Kalnu logika, treba pravo... Wait, wait, wait a minute, please, wait a minute. Ok, perfect. Izvoli. Ok, ljudi, sad ja dađem. Idemo. Nula. Nula. Aaaa! Nisam gađao duže, ali... Dobro, prvo sam ja dobio. Jebem ti majko. Što znači buk na glavu, dođi vamo. E pa dobro. Dođi tu lepo. Dođi tu, da te ljudi vide, okreni se. Danas će da primi znanje kuvara. Ajmo, spusti glavu. Jebote, koliko to kila ima. Pa jedno, dve, tri kila je. Dobro. Te budem rohnuo. To je to, izvoli, sad ti prvi imaš prednost. Dame, ja dame imaju prednost, izvoli. Ajde. Ajde, gađu. A daj, brate! Nula, nula. 16. Bar imam jedan. 16. Mislim e, da... Ej, imam i 3. I feel... Mogu bolje. 16. Ja, imaš 16. Milojka, izvoliš. Hvala, idi zapisuj tamo. Sad se moli Boga da se promašim. Nula. Nešto jesam. Nula. Ček, ček, ček. Nula. 14. Koliko si ti imao? 16. Da. Jau, dobijem knjigu u glavu. Ko? Ja. Ti? Ja dobijem knjigu u glavu. Jedan, jedan je. Pa dva puta... A koliko si imao, bre? Jau, ne, dva puta... Jau, e, ne znamo, matematika li bi dus. 16, znači 16, 16. Gađamo još jedno. Ali ovog puta svako ima jedno. Drži. Koji? Aha. Ustaj gore. Ti prvi gađaš. Ajde. Stefan ima jedno, i on gađa prvu. Ajmo, izvoli. Staviš kod prozora, gađi. Vidimo, ja sam već potencijalni pobednik. Svaka mi dala. Ništa, oboje dobijemo po knjigu u glavu, pošto smo glupi. Idemo opet, idemo opet, idemo opet. Pa šta brokne, dolazi vamo. Evo ti, prvo mi ti rokneš, pa ću ja tebi. Ajde. Čekaj, čekaj, čekaj da stane ovaj, ajde. Ajde. Ajde, lepo bre, ja ću vam. Oh, sad ja tebi. Ovo je bolo, majke mi. Evo ga, neko zove dok mi si... Evo ti, kurak, ja se ne javljam, majke. Ajde, tako ne javljam. Čekaj, ko je? Sondrin, ko je? Privatni broj, Petar. Evo ti, ti dok gađaš, sad sačekaj, sad, sad ćemo da donesemo kafu. Ja, ugasimo sa snimanje. Ljudi, samo da se javim. Evo ga. Što si zostavio, aj se znaš. Šta hoćeš? Halo, re! Jebote, privatan broj bre, otkri se. Kod Damira sam, dođi vamo dole, kod Damira dole. Ovo ću da sećem. Moj snima. Kod Damira dole. Snimamo video.
A dole u pičku materinu, dole, dole, napravi se pravo. Čuj sad ovo. I današnji sponsor, Nescafe. Nije Nescafe, La Cafe. La Festa. Idemo opet, on prvi gađa, a sad ko izgubi jede. La Cafesta. La Festa. La Festa. Jeba kafe sa, sa vanilom, bacaj to tamo. To je tvrdo ko, ajmo sad gađaj. Nemoj meni u glavu, ajde. Evo. Nula. A moram centar jednom. Šta si dobio keca? 20! Šta 20 keca? Vidjet će se na video, ja mislim da je keca. Keca. Jeho, ovo ja si zeca. Divi to mi. Jedan kafu, vidim odmah da je uzmem 10. Ne, alo, sad čekaj. Sad čekaj. A ne, sad trebaš da dođeš tu da se zato vidi. Sad čekaj. Kako je ovo kafu, bote ljubo. A, da. Da. Gotovo, dođi vamo lepo tu. Ovako, i sagni se, dođi vamo. I sagni se lepo tu i ovako jedeš. Staviš ovako na kolena i jedeš. Sad ne lepo tu dole na kolena i jedi tako. E, aj mi daj, imaš neko što kuk... Ne. Šta će ti mi jebote? Dođi vamo lepo, ajde. Tu aj, lepo. E, možda ovo. Sedi lepo tu na kauč. Evo ti, izvoli kafu, sad ću da te snimam. Sad čekaj. Evo ljudi, snijamo ga. Puh, govno mi je kafa. Izvoli, jedi. Ajde. Polomiš zube. I... Kakav je utisak? Alo! Jel dobra kafa? Koliko godine ima? Pa oko 6. Stara kafa. Znači, 2011. Mogu mi se osadi. Wow! Nisam te video tamo. I to je bilo to ljudi, pojel kafu, sljedeći se zove on bira i on se nada verovatno da ću ja da pojedem sljedeći put nešto ili da dobijem. Mislim, ono, dobio je dva puta knjigom u glavu i malo kafe, ja sam dobio jedan put. Ovim putem želim vam sponzorisati La Festa, nemoj da kupuješ. Nemoj da kupuješ zube, zube polomiš iz 2011. To je bilo to. To je. Vidimo se u sljedećem videu. O, čudo. Imate veliki pozdrav. Tvrdo čudo. Ćao.